Veliki pozdrav gledateljima Moje arene i dobrodošli u još jednu epizodu u kojoj danas sa nama u glavnoj ulozi jedan od najpopularnijih mladih glumaca koji je vaša srca ušao po najvišu ulogom Baće iz Južnog vetra, ali vas je oduševljavaju i u drugim brojnim ostvarenjima. Ono što je nama posebno zanimljivo, veliki je zaljubljenik u sport i iako je visok preko 1,90 m i odlično se snalazi u košarci, može se pohvaliti titulom prvaka Srbije u džudovu. Kakav je sada u džudovu i da li i dalje prati sport i da li trenira, slušamo njegovu priču sa nama Miodrag Radonjić. Pre svega, veliko mi je zadovoljstvo što si pristao da budeš naš gost i što si danas sa nama. I evo nas u judo klubu Institut za judo, što i nije slučajno. Otkud ljubav prema judovu i kako si počeo da se baviš ovim sportom? Pa ja sam prvi kontakt s judom imao preko mog strica i oca, pošto su se oni bavili judom kao, da kažem, momci i deca, pa posle momci i tako. I bili su prilično u jednom trenutku i su svi profesionalno bavili išli na takmičenje. Onda sam ja nekako uz njih i njihove preporuke i savete krenuo da treniram judo. Nekako moje, sećam se onako prva neka iskustva, odnosno prvi utisak mi je bio da je to sport koji van fizičkih tih elemenata koji utiču na pre svega zdravlje, jel tako, fizičko kod dece i posle kod starijih momaka i devojaka i tako dalje. Moj prvi utisak je bio da se tu gaji i nešto što se tiče i nekako poštovanja. Sećam se da je mi je stric rekao da uvek kad ulazim u salu, da se poklonim strunjači, da pozdravim strunjaču, jer ta strunjača te i čuva od nekih povreda i tako dalje. Ceo taj princip koji judo gaji, a to je poštovanje i protivnika, i svog tela, i svojih članova iz kluba i tako dalje. Tako da nekako čini mi se da je to jedan od sportova, nije jedini, ali jedan od sigurno koji usklađuje i duh i telo. I eto, mislim da je to zaista jedan izuzetno značajan sport iz više uglova. Mi smo te već malo izmorili, a gledalci će naknadno vidjeti kakve su tvoje veštine, ali ti si uvek krio, to je bio skroman kada su u pitanju svoji sportski talenti, ali ja moram da spomenem da si bio prvak Srbije, to je tačnije Srbije i Crne Gore tada, i da si učestvovao na brojnim takmičenjima. Da, to sam ja kao klinac učestvovao u tim klubskim takmičenjima sa klubom OJK Beograd gde sam trenirao. I jeste, bilo je par nekih, to je ono što, mislim, to je sad na nivou mojih sećanja, tada to bilo mnogo glamuroznije i veće, ali u tom trenutku kad sam imao, mislim, recimo 13-14 godina, klubsko takmičenje funkcioniše tako što po jedan protivnik se bori iz svake kategorije. I sad, ja sam bio poslednji, pošto sam i bio, da kažem, ta teška kategorija, i bilo je izjednačeno. I nekako su ceo moj tim i klub i tako dalje, gledao tu jednu borbu gde sam ja pobedio i to mi je bilo kao da sam osvojio ono, ne znam, svetsko prvenstvo. Da, znači, za mene to predstavljalo kao ogroman podvig. Tako da, ali mislim, van tih takmičarskih disciplina, mislim da je judo značajan. Generalno, bilo je dosta, sećam se, ljudi koji su dolazili u našu salu tamo, koji su imali po 40 godina, 50 godina i stariji, koji su jednostavno samo želeli tu da provode vreme, da se rekreiraju i da se opet podsete nekog tog sklada, što sam rekao na početku, duha i tela. Možda će i meni sad u ovaj intervju u stvari da me vrati. Da te vrati malo na trening. Na strunjač ovih 10 minuta, malo sa ušketom što sam radio, odmah mi se probudila želja da dođem opet. I mi te rado čekamo ovde. Zašto si odustao od judoa s obzirom na toliki talent? Da li je gluma presudila ili... Pa jeste, mislim, kada sam upisao akademiju, nekako, ja sam i ranije upisao akademiju sa 17 godina i nekako taj fakultet zahteva da si konstantno tamo prisutan. I ja sam bio na fakultetu po 14 sati dnevno, tako da nekako u startu nisam imao dovoljno vremena da se posvetim i judu, a s druge strane, bez lažne sad, da sad ne pričam neke lažne stvari o sebi, meni je ipak gluma bila... Ljubav broj jedan. A da, ljubav broj jedan, jeste. Pitaj me, kada pričamo o glumi i o tom trenutnom poslu, da li ima nešto što si naučio i što si ponovo iz judoa? Pa ima, kako nema. Mislim, mnogo stvari. Od tog jednostavno samopouzdanja do
neke te stabilnosti koju poneseš iz te sale. Mislim, zato je važan taj kontinuitet i zato je s jedne strane mi je stvarno i žao što sam prestao, makar amaterski, odnosno rekreativno, da se bavim judom, zato što tebe to drži jedno vreme, ali posle kad jednostavno nemaš taj kontinuitet i nisi u toj sali, onda jednostavno izgubiš ta sećanja i onda... Evo, vratili smo ih. Da, ovdje, da. Ali nekako seća se da sam uvek posle svakog treninga se osjećao nekako smirenije, spokojnije. I opet kažem, siguran sam da to nema toliko veze samo sa fizičkom aktivnošću, jer ti možda se preznojiš i da istrošiš energiju i na druge načine, ali nekako postoji nešto u džudou što se tiče tog duha koji je jako važan da se gaji u sebi. Mislim da je izuzetno značajan sport za elastičnost, za jednostavno rastegljivost tela, naravno i za snagu tela, za opet to što se tiče to samopouzdanje koje vrlo je paradoksalno zvuči, ali pošto kao i svi dečaci ja sam bio pomalo problematičan u nekom bezazlenom smislu, naravno ništa ozbiljno, ali nekako kad dovoljno naučiš judo, ti više nemaš uopšte potrebu sa nekim da se čak ni pobiješ, zato što se osjećaš dovoljno sigurnim, ne samo fizički, nego nekako, opet kažem, kao da ti je duh mnogo stabilniji, jači i uopšte nemaš potrebu da odreaguješ na neku provokaciju. Jednostavno, znaš ko si, da stojiš sa dve noge na zemlji i to je u stvari eto i pravilo u džudu, da si uvek u gardu čvrsto na zemlji sa stabilnim kukovima i kolenima. Zašto igram? Imam 10.000 razloga. Na Betoleu bonus dobrodošlice uz najlakše uslove. Lagano. Betole.com. Igraš da dobiješ. Igraj slot kazino i na sve igrice sa spin zvijezdicom. Dobijaš duplo više bonus spinova. Uz lop kladionice. Uvijek možeš više. Kurkuma Cream Hot kremu koristim kod osoba koje imaju hronične tegobe, koji godinama muče. Bole ih leđa, vrat, zglobovi, na rukama i na nogama. Posebno ujutru osjećaju bol i ukočenost. Preporučujem je svima. Gde je reuma, tu je i krema kurkuma. Iskoristili smo priliku da pričamo i sa Nikolom Nikolićem, koji je osnivač judo kluba Institut za judo, inače i sportski direktor i trener u Crvenoj zvezdi. Pre nego što te pitamo odakle ideja da osnuješ ovaj klub, ajde malo da te pohvalimo i da nabrojimo sve tvoje medalje, jer ja sam mislila da to uradim sama, ali bojim se da ću nešto zaboraviti. Pa dobro, ima ih dosta. Bio sam šestruki prvak u svim uzrasnim kategorijama. Bio sam treći na studentskom prvenstvu sveta, osvajač evropskih kupova, balkanskih šampionata i još mnogo što. I ja mislim da je to odlična pozivnica za svu decu da dođe upravo ovde i ajde da čujemo dakle ideja i kako funkcioniš. Ljubav prema džudu je, znači još kad sam imao 5 godina, tad sam otišao na prvenstvo sveta u Beogradu, odgledao mečeve, došao kući, uhvatio starijeg brata, bacio ga i onda sam shvatio u stvari da sam ja džudista. A mlađi brat je također judista. Mlađi brat također. Imali smo, što je zanimljivo, 24 međusobna meča. Institut za judo je svakako potreban Beogradu i Srbiji, pogotovo što je judo postao kako popularan poslednjih godina. Pa jeste. U poslednjih 5 godina imamo već 4-5 svetskih medalja. Evo sad smo na poslednjem prvenstvu Evrope uzeli srebrnu medalju. Na olimpijskim igrama smo imali 5 učesnika, što se nije desilo nikad. Tako da napreduje judo jako. I za kraj, ostaje mi samo da te pitam, vidjeli smo te u duelu sa Miodragom, kakav je, možemo da ga pohvalimo? Dobro, mi smo trenirali, on je bio mlađi kad sam ja se takmičio za OJK Beograd, trenirali smo zajedno i evo, pokazuje da nije zaboravio, iako je prestao se bavi judom pre 15 godina. I obećao da će se vratiti. I obećao. Hvala ti Nikola. Hvala. Eto, gledamo sada kako izgleda okršaj Miodraga Radonjića i Nikole Nikolića. Thank you.
Igraj slot kazino i na sve igrice sa Spin zvijezdicom. Dobijaš duplo više bonus spinova. Uz lop kladionice uvijek možeš više. Zašto igram? Imam 10.000 razloga. Na Betoleo bonus dobrodošlice uz najlakše uslove. Lagano. Betole.com. Igraš da dobiješ. Predstavljamo vam Urasan Forte, preparat koji pomaže u rešavanju problema sa uvećenom prostatom kod muškaraca. Sa bioklinikinim preparatom Urasan Forte uspeo sam da za vrlo kratko vreme poboljšam zdravstveno stanje. Urasan Forte, u apotekama. Kako smo u institutu za judo, naravno smo prvo pričali o ovom sportu, ali ako bi išli hronološki, krenuli bi verovatno od atletike, je li tako? Pa da, ja sam prvo trenirao atletiku kao baš mali mlad dečak, sa recimo 6-7 godina mislim da sam počeo treniram. Pošto imam starijeg brata, on je prvi, onda nekako odmah i ja, bez obzira što mogu. I on je, ako se ne vrem, izvini, bio dobro u bacanju kopija. Jest, on je baš bio, on je bio reprezentativac i čak i u Engleskoj nastupao i tako. Kao bacač koplja. Mislim, naravno, i to je jedan predivan sport. Čak mislim da su atletika i judo prilično slični po svojim tim svojstvima, kako utiču i na duh i na telo. Za razliku od, mislim, sad dosta drugih sportova koji se često fokusiraju samo na jednu stvar. Pošto sam eto, imao dosta energije, često sam i više sportova trenirao u isto vreme. Kao što su, da, i atletika. Došli smo do košarke, pretpostavljam. Jeste, i atletika i košarku. S obzirom onda na tvoju visinu, to je idealan sport za tebe. Da, jeste. I to je isto bilo, sad da ne ispadne, kao i svaki sport koji sam ja trenirao, to je tako išlo meni. Od ruke. Da, slavim se. Naravno. Jeste, ali što se košarke tiče, da, i košarku i judo ja sam dobro radio. A paralelno sam i trenirao jedno sigurno 3 godine i judo i košarku. I kako si bio u košarci, stvarno? Kako si bio na terenu i koliko je trajala ta epizoda? U košarci sam dosta koristio judo tehniku. Ne, tu prednost da sam stabilan na nogama. Jer to je zaista važno i u košarci, naročito kad ste u reketu, kad ste u tako nekom duelu. Jel ti išao šut? Šut. Pa nekad jeste, nekad nije, ali u duelu sam možda bio najbolji. Najbolji. Pratiš li sada košarku? Ideš li na neke utakmice ili... Pa pratim. Mislim, imam čak i dosta nekih prijatelja koji se bave profesionalno košarkom i neki su veoma uspešni i tako jakim ligama i u NBA-u i to. I onda uz njih nekad i odem na utakmicu, ali nemam sad baš vremena da posećujem redovno. Ali volim da gledam, naravno, na televiziji. Uvek dobru košarku. Odmiriš li snage nekada sa tim tvojim prijateljima, košarkašima? Oni me puštaju kao sad što me puštu uški. Da li ima neki tvoj kolega s kojim si delio kadrove, a sad bi delio teren? Da odmiriš malo snage sa nekim? Da. Pošto u tokom emisije dosta nam i glumeca dolazilo i najčešće su nas vodili na Kalemegdan da šutiraju, vole da igraju. Da. Mislim da nema potrebe da se nešto merimo. Nemaju šanse. Videli smo tvoje veštine u Bićemo prvaci sveta. Da, a kako bi se snašao u ulozi fudbalera? Loše. Da. Nisam. Recimo, eto, za fudbal stvarno nisam. Bez obzira što volim. Mi smo, na primjer, se zagrevali na judo. Mislim da se tako i ovi klinici danas zagrevaju. Vidio sam sad kad sam došao. Smo danas početku. Sa takozvanim rugby fudbalom. Odnosno, na neki način, nema pravila. Mislim, pravilo jedino, ne smeš ruku. Osim golmana, mislim. Ali sve ostalo je dozvoljeno. Da, znači baš je to bilo jedno adekvatno pravo zagrevanje. Znači toliko od fudbala, ništa više. A od ostalih sportova, je li ima nešto što... U stvari videla sam da voliš ronjenje. Jeste, ronjenje mi je jedan od hobija i dan danas. Naravno, i za to je potrebno da volao bih mnogo više vremena da izdvojim, da se time bavim, ali pošto živimo u takvom ritmu i tempu kako živimo često, ne uspevam ni to, ali trudim se da bar i 2-3 puta godišnje odem na ronjenje. Najviše volim ronjenje na dah. I mislim da je to je nekako za mene nešto što me opušta, rasterećuje i eto, kad odeš 15-20 metara ispod vode... Zaboraviš na bez, sve. Da, bez boce, naravno. Zaboraviš na sve i bude ti ono... Šta još voliš da radiš u slobodno vrijeme? Pa mislim, ja sam dosta vezan za stvari koje se tiču rekreacije, aktivnosti, prirodu, naravno. Volim da putujem. Eto, ajde da odgovorim tako da sve što je dinamično meni odgovara i prija.
Ne volim da budem statičan, ne volim da provodim vreme za, na primjer, kompjuterom ili, ne znam, televizorom previše. Volim pogledam, naravno, dobar film i kao i neku dobru seriju, ali ne da sedim po 7 sati ispred ekrana, nego eto, volim da budem u pokretu. I za kraj ovog sportskog bloka, pre nego što prijeđemo na tvoju najveću ljubav, to jest na glumu, da spomenemo najboljeg tenisera svijeta, Novaka Đokovića, jer si rekao da ti je mnogo promijenio tvoj pogled na život. Ja mislim da je u pitanju bila ishrana. Pa jeste, da, dobro. Sad su to, ja sam rekao da sam pročitao njegovu knjigu koju je napisao. Još sam ja bio, mislim, tad student kad je on to napisao. I onda sam na osnovu te knjige donosio neke zaključke, pa kao što i on kaže u knjizi, ja vam ništa ne forsiram, nego samo vam preporučujem. Probajte nedelju dana, 10 dana, neki od načina koje tu on opisuje, pa vi prosto osluškujte svoj organizam i pogledajte kako se osjećate. I ja sam zaista primetio da mnoge stvari nekako utiču ne samo na kako da kažem, moj osjećaj u telu, nego čak na raspoloženje. Znači, verovatno to je sve vezano i sa nekim hemijskim procesima, hormonima, šta ti ja znam. Tako da je to jako za mene bilo značajno. A sad, da mi je baš promenio život, bilo bi super da sam se pridržavao toga, ne znam. E, to sam i htjela ti pitam, je li uspevaš sad da živiš zdravo? Pa, trudim se. Mislim, naravno, ja nekako moram i to da kažem, to je isto moje mišljenje, da živeti zdravo nije a priori, ne podrazumeva a priori da konstantno jedeš zdravo, živiš zdravo, spavaš zdravo, zato što i to znači da te to opterećuje. Mislim da je važno da čovjek pravi neki balans i da što više bude rasterećen u toj svojoj nameri da zdravo živi. Ako ću ja da sednem u restoran i da imam stres zato što ne mogu da pojedem ćevape s kajmakom, mislim da će možda taj stres da bude više štetan nego to što da sam pojao par ćevapa s kajmakom. Eto, toliko o sportu, jer vrijeme je da se posjetimo i tvoj karijeri. Ljubav prema glumi je prevladala i tu nema šta, a glumio si amaterski, naravno, još od osnovne škole. Jel si već tada znao i prepoznao svoj talent, jel si znao tada da ćeš se baviti glumom? Pa nisam se ja toliko, kako da kažem, fokusirao na to šta ću biti u životu i da ću biti glumac. To sigurno nisam, zato što sam nekako, ja sam čak i akademiju pisao, ajde da kažem, APP, ono, ako prođe, prođe, sa namerom da izađem pre nego što sam završio gimnaziju i rekao, ajde, ako upišem, super, mislim, super, nego odlično, bavit ću se, želim to da studiram, a ako ne, možda čak ne bih ni ponovo se vratio. Ali je prošlo. Da, eto, desilo se da je prošlo. Hoću da kažem da je za mene gluma u tim ranim godinama bila neki vid moje slobode za igrom. To je bio prostor gde sam se ja osjećao zaista apsolutno oslobođen, gde sam se osjećao kao na nekoj, ajde da kažem, lekovitoj terapiji za moj duh pre svega. Tako da to je ono što je meni bilo tad najvažnije. Nisam bio ambiciozan u tom smislu. Naravno sam pomišljao, naročito kako je vreme prolazilo i kako sam bio već kandidat za akademiju po godinama, onda sam već počeo da razmišljam o tome i počeo da spremam prijemni i to je tako posled. I onda dolazimo do akademije. Kako pamtiš te dane? Pretpostavljam da su i najlepši. Pa definitivno su kako bih rekao, jedna od najznačajnijih perioda u mom životu. Mislim da mnogi dele to moje iskustvo i to osjećanje. To je jedna specifična, pre svega, oblast studiranja koja i traži od tebe jednu prisutnost, traži od tebe jednu apsolutnu posvećenost. Sad se vraćamo na ono zašto sam i prestao da se bavim i judom. Nekako jednostavno to od tebe zahteva tu posvećenost, jer ako nešto tu nije kako treba, onda se to sve vidi na sceni. Mislim, jednostavno, scena je takva magična da se apsolutno sve vidi, čak i kad ne govoriš ništa, vidi se šta misliš i šta osjećaš. To je, naravno, veliki uticaj je imao izbor klase u kojoj sam ja studirao. Da, vi ste se baš našli. Da, nekako se to desilo, što kaže naš profesor Pele. To nema veze sa mnom, nego sa, mislim, on govori u svoje ime, nema veze s njim kao profesorom, nego ima veze sa kao selekcijom koja se desila te godine.
i svi ste postali izuzetno uspešni. Ako se ne varam, 2010. je tvoje prvo pojavljivanje na filmskom platnu. Mislim da je bila nova šansa u pitanju komedija i među Javom i Mecnom, je li tako? Da, da, to su bili, to je bio jedan sitkom, ta nova šansa koji je rađen kao vežba Fakulteta dramske umetnosti. Zajedno valjda sa RTS-om su to radili. I od 2011. ređuju se uloge, pa eto, koje ostvarenje bi izdvojio dok ne dođemo do Baće i one ekstremne popularnosti? Da. Pa, mislim, postoji dosta uloga. Nekako ja sam se u stvari svakoj ulozi davao do kraja i tražio tu smisao do kraja koliko sam mogao. Negde sam bio manje, negde više uspešan. Postoji nekoliko uloga u pozorištu na koje sam, kažem sad svoje distance, izuzetno ponosan. Ne ponosan na to kako su one na kraju odigrane, odnosno kako su efekat imale, nego na taj proces rada i na njihov život koji je bio u kasnijem tom procesu igranja. Zaista sam, bez obzira na moju situaciju privatnu, da li sam bio nekad finansijski u nekoj situaciji, ja sam se uvek trudio da ipak igram uloge koje su mi bliske srcu, a ne koje moram. I mislim da je tu publika zaista i osetila. A eto, kad si već spomenuo pozorište, poseban je taj život na daskama. I možda je kliše pitanje da li je bolji film ili pozorište, ali eto, ti kao sportista, možda se bolje osjećaš kad dobiješ tu reakciju publike, kad imaš taj adrenalin. Pa dobro, jeste. Pozorište je pre svega živo, mislim, za razliku od filma koji ima život, ali na drugačiji način. Ima jedan, kako bih rekao, zamrznut život koji je opet ostvaren u gomili malih kontinuiteta stvaralaštva. A pozorište je jedan kontinuirano stvaralaštvo. Kad pričam o pozorištu, mislim na igranje predstave, ne na pripremu. I onda u tom momentu igranja predstave nema, kao u odnosu na film, nema stop, ajde ponovo ćemo, nema pomeri se levo zbog senke itd. Jednostavno, to je taj trenutak koji se dešava i to je, postoji mogućnost katarze s publikom, da li će se desiti, neće, to je opet individualno za svakog gledaoca, ali uvek na sledećoj predstavi može da se doživi novo iskustvo. Evo, a onda kada smo već kod iskustava, da se vratimo na Južni vetar, da li si očekivao da će Baća biti toliko popularan i uopšte cijela ta i serija i film i cijelo ostvarenje? Pa nisam očekivao. Zaista, ja lično sam mislio da će to biti zanimljivo u određenoj publici, ali da će to da bude toliko, da kažem, masovno i da će nekako... Da pobije sve rekorde na kraju. Pa da, i rekorde, ajde i to, nego nekako je postalo, što je stvarno meni drago, nekako je postalo blizu toga ono ko Giga Moravac, mislim, znaš, mislim na tako neke uloge iz Južnog vetra, su postale kao komšijski. Svima, mislim svima, velikom broju ljudi. Koliko ti je to promenilo život? Pa promenilo je mnogo, mislim, definitivno. Ima tu i lepih stvari, i manje lepih. Ono što možemo da te pohvalimo, si skroman, prizeman, da sa te strane te nije promenilo. Dobro, hvala vam, da. Pa dobro, to je sad tvoj utisak. I onda Rusija. Kako izgleda snimati u Rusiji? Kako si se tamo snašao? Jeste, Rusija je definitivno nešto za što je zaslužan Biković. I ne samo za mene, eto i to javno da kažem, on je neko ko je zaista delio sve što je mogao sa svim kolegama, bez obzira i na čak i na privatne odnose, u smislu da li se s nekim druži, ne druži, jednostavno je želeo da otvori prosto put našim, i ne samo glumcima, nego i rediteljima i snimateljima i svima koji su imali interesovanje da probaju da rade na tako jednom velikom tržištu kao što je rusko tržište. On se nastojao je to da uradi ukoliko je bilo moguće. Postali ste producenti? Jeste, imamo i produkcijsku kuću. Bez nekih velikih ambicija je nastala. Nastala je sa namerom da se bavimo kreativnim delom pre svega, ali ajde i ovaj drugi deo je, organizacioni je neophodan, je li tako? Pa smo morali i to malo da naučimo, ali kad imaš ljubav ka tome i želju, ništa nije teško. I na kraju navikao si vjerovatno da te svi pitaju u svakom intervju kakvi su dalji planovi. Da.
Pa dobro, sad trenutno počinjem da snimam Ubice mog oca, seriju Nastavak se sad radi. Takođe, završio sam film Indigo Kristal, snimanje tog filma. Taj film se sad nalazi u fazi postprodukcije i svega toga što prati taj deo. Ne znam kada će da izađe. Jako sam, ajde da kažem, zadovoljan time što smo uradili, jer je to bio jedan izuzetno hrabar film sa sjajnom ekipom, zaista cela autorska ekipa sa glumačkom ekipom je bila za mene jedno od najboljih iskustava do sad. Čekamo da izađe. Da, biće veoma zanimljiv film, zaista. Mislim, drugačiji definitivno od onog što su bar mene ljudi gledali do sad. I posle toga bi trebalo da počnemo da snimamo Južni vetar, drugu sezonu serije. Tako da to će da se snima, boga mi, dosta, jer je onako vrlo bogat scenario sa puno lokacija, ima i dosta nekih stranih priča i tako. E, sad si me zaintrigirao, ne znam ništa da pitam. Da, da. Pa dobro, već smo i pominjali za neke glumce koji će biti u nastavku, ali eto, to ćemo zvanično znati tek od juna. E, ja te više ne bih zadržavala. Obećao si nam da ćeš se vratiti judo i na treninge, a ja ću za kraj te malo vratiti još na sport, da ti pitam da li igraš tiket? Ne, ali ovaj vaš ću da odigram. E, pošto znaš o čemu se radi, prijatelj naše emisije, Betole, daruje humanitarni tiket u iznosu od 10.000 dinara, ustanovi koju ti izabereš, ukoliko pogodiš sve parove, ovaj iznos se naravno uvećava. Da. Pa eto, ja bih želeo da to ode deci bez roditelja, nekoj ustanovi koja se time bavi, da li je Zvečanska ili nekad koju vi budete, koja vama bude najlakše da se realizuje. Mislim da je njima to najpotrebnije. Evo, izvoli i naravno da će im i tekako značiti. Hvala ti puno što si bio danas sa nama. Hvala tebi. Bilo mi je stvarno zadovoljstvo. Nadam se da je i tebi bilo lepo. A vi ostanite uz moju arenu i vidimo se i sljedećeg petka.